ko ne preživi, nećeš ni ti. LGBT centra Crne Gore je, nažalost, dokaz da homofobija nas... Zatim, ova parada... Pride. Eto. Ovo su dve Srbije! Samo što vas ova Srbija svaki dan tera da budete ono što niste! Dobra, neću krem, bre, to mi je pederska boja, bre, pederska. Hoću belo, bre, belo je za svadbu. O, doktore, poslovni partner, pa to je biznis. E, nema biznisa. To je moj detko, kapiraš, mi smo pederi, pederčine, ali ti nije blam da ti pederi organizuju čanje? Za Mirka sve očinio, pa mi zavisim. Ovo sa sve tri strane, ali pedere još čuvaju se.